Kako se smeškaš? Ovo je najzlađe, ali dobro sad. Ne, ovo je baš dobro. Mina. Dakle, jedna od vas dve ima 90% glasa publike, druga ima 10. Devedeset-deset. Boro, nije se uklopila s tvojom 54-62. Ali... Ali si blizu. Ne, 90 naspram 10. Može li 60-60? Vidit ćemo. Lepo ste se borile, bile ste dobre do samog kraja. Ali ovog trenutka jedna od vas dve mora da se vrati u realan život i napusti ovo divno mesto. Ovo je ono miriše na mesto. Da. Dakle, devojka koja je imala 10% vaših glasova i kao ovog trenutka kreće po svoje stvari i izlazi na ovu veliku kapiju, jeste... Baški. Nena Popović. Baški. Domiće Narija, da je bio gazdan. Ja sam Petrović. Zadrugu ovog trenutka napušta Mina. Dajte Maravice za veksa. Delu. Daj od tegu. Pa ne, daj od tegu.